Cica, Lela i Mina bile su dobre drugarice. Svakoga dana sastajale su se kako bi zajedno išle u školu. Pri povratku kući obično bi zastale da uberu cveće ili slatke, sočne borovnice. Jednoga jutra, kad su krenule u školu, počela je da pada kiša. Cica i Lela su ponele kišobrane, ali je Mina svoj zaboravila. "Mina, nemoj da kisneš," reče Cica. "Dođi pod moj kišobran." "Jeste, Mina, mogla bi lako da se prehladiš. Dođi pod jedan od naših kišobrana," dodala je Lela. Mina je bila mnogo srećna što ima tako dobre drugarice. Posle škole ih je pozvala na kolače koje je spremala njena mama tog dana. "Drago mi je što smo tako dobre drugarice," osmehnula se Mina.